Dobroveče, poštovani gledalci. Pratite novo izdanje emisije Bez pardona. Moj sagovornik večeras jeste doktor inženjer Miroslav Parović iz Narodnooslobodilačkog pokreta. Gospodine Parović, dobroveče, dobrodošli. Poštovanje, pozdrav za tebe i sve pratioce kanala KTV. Eto, već kad ste spomenuli KTV, ja želim da vam se ovako javno sada izvinim zbog ovog malo kašnjenja. Vi ste sada malo pre ukačili snimanje našeg kolegijuma, kako ga mi neformalno zovemo. I ajde da krenemo od tog pitanja medija generalno. Za početak, kako vam se čini ovo sve što mi radimo, možda i taj kolegijum neformalni koji smo ovde snimali, Šarović, Dikić i ja, a onda generalno i kako vam se čini pozicija KTV televizije na medijskoj sceni? Pa KTV televizija je televizija koju ja već dugi niz godina javno podržavam i zagovaram kao jedini svetli primer u medijima u Srbiji. Govorim o ovim elektronskim medijima u Srbiji, jer činjenica je da ni jedna televizija u ovoj zemlji nije u pravom smislu te reči slobodna i u pravom smislu te reči u interesu građana. Zašto? Jer vi s jedne strane imate Vučićeve medije koji su isključivo u njegovom ličnom interesu. Ovi drugi mediji koji se to kolokvijalno zovu slobodni, nezavisni, opozicioni ili kako god da ih krstimo, su oni kojima je Vučić, a i oni sami sebi nametnuli jednu stigmu tajkunskih medija, jer očigledno rade za interes jedne velike međunarodne kompanije. I kada i to pogledate, onda jedan deo ljudi ima averziju prema tome što oni rade za tu jednu veliku međunarodnu kompaniju, a sa druge strane, jedan deo naroda ima averziju prema ovim Vučićevim medijima jer rade za njega. KTV televizija niti radi za Vučića, niti radi za neku veliku kompaniju. Pa je u pravom smislu te reči narodska. I kao takva bi zaista trebala da bude i na svaki način podržana i kada ovo zlo jednom prođe, a proći će, i to brže nego što pripadnici tog zla na čelu sa Aleksandrom Vučićem misle, onda KTV treba da dobije tu svoju zasluženu nagradu zato što u jednom teškom vremenu ostala jedina televizija u pravom smislu te reči. Dakle, televizija koja radi u interesu javnosti. Jasno. E sad, da ostavim još malo na toj temi medija, pošto svedočimo sada ovom političkom ukrupnjavanju ova dva politička pola i što bi rekao Aleksandar Šapić, sada smo na liniji odbrane Srbije i s tim u vezi je doveo to njihovo ukrupnjavanje pre svega u taj veliki pokret za narod i državu, kako se već i zove. S druge strane imamo ovu koaliciju Srbija protiv nasilja. Da li vi vidite da postoji taj medijski o finansijski duopol u Srbiji koji zapravo sve vreme, sve ove godine potkrepljuje stvaranje tog dvopartizma u Srbiji? Pa to nije nova ideja. Dakle, ideja dvopartizma u Srbiji je potekla još iz perioda kada je Demokratska stranka u punom svom kapacitetu vladala zemljom. Srpska napredna stranka, kao takva, je stvorena od strane tadašnje države i Demokratske stranke sa idejom da bude partner u dvopartijskom sistemu. Dakle, zato su iz radikala izvučeni Nikolić i Vučić, zato je formirana Srpska napredna stranka, jer je bila ideja da postoji jedna proevropska građanska opcija i jedna proevropska nacionalna opcija i da onda se te dve opcije među sobom negde nadopunjuju, negde sarađuju, negde kao konfrontiraju, ali da naprave stabilan dvopartijski sistem. Jer je bila priča, eto, mali partneri, oni su ucenjivački, oni su ovakvi, oni su onakvi i oni ruše politički život u zemlji. Setite se tih priča iz 2008. 2009. i tako dalje. Onda je 2012. bilo blizu da se to formira. A nije se formiralo samo zbog ličnih surevljivosti i sukoba koji su vladali između ključnih, ispostavlja se, ljudi iz te dve organizacije Srpske napredne stranke i Demokratske stranke, a to su bili ne predsednici tih stranaka, Boris Tadić i Tomislav Nikolić u tom periodu, nego drugi ljudi, odnosno čovek, ljudi broj dva u tim partijama, Aleksandar Vučić i Dragan Đilas. I mi do dana danas imamo tu jednu vrstu preplitanja ta dva interesa, te dve logike, te dve, neko će reći, politike, mada je tu sve manje politike. I rekao bih da je Srbija u dobroj meri talac toga. Krenuli smo od medija, pa i mediji su diktirani kroz ta dva pola. Politika, biznis je diktiran, sport je počeo da bude diktiran, pa to ne može tako. Ne može tako. Srbiji ne treba dvopartijski sistem. Srbiji treba u pravom smislu te reči politički pluralizam. Jer ni u Americi u kojoj postoji ta ideja dvopartizma, nije on u pravom smislu te reči dvopartijski.
Jer vi i unutar Demokratske stranke i unutar Republikanske partije imate razne grupe. Frakcije. Koje su praktično partije same za sebe. Ali su pod jednim samo kišobranom. Ali ovde to nije ideja. Ovde je ideja apsolutne vlasti onoga ko dođe na čelo, na primer, naprednjaka. To je Vučić i s druge strane još uvek se nije uspostavila tako jaka ličnost koja bi mogla tu građansku opciju da drži na taj način, ali je ideja da se nađe i građanski Vučić. Jasno. I to je loše po Srbiju. Srbiji treba pluralizam, Srbiji treba mnoštvo različitih stavova, pa da se onda u tome pronalazi zajednički imenitelj. To je snaga društva. Nije snaga društva da dve ekipe sednu i da se dogovaraju oko svega. To je monopol. To vam je monopol identičan kao što imate danas, a o tome pišu mediji, priču da su istovremeno sva tri operatera mobilne telefonije u Srbiji podigle cene svojih usluga. Formalno gledano, to su tri različite firme. Suštinski, to je jedna firma, to je jedna ekipa. I građani sada kada gledaju, na primjer, u mobilne telefonije, vi nemate izbor. Iako imate faktički tri kao firme koje rade nezavisno jedno od druge, a to je jedna ekipa. I onda se oni dogovore, e sad više ne košta dinar, košta dva, i vi nemate nikakvu opciju. Možete da nemate mobilni telefon, što je gotovo danas u 21. veku nemoguće, ili da prihvatite njihov monopolsku poziciju. Ili treća opcija, da kažete, pa sad ću vam već šta ide sa time, pa ćemo da napravimo takav ambijent u društvu, da će postojati institucija koja će da dođe i da kaže, ako još jednom ovo se desi, bit ćete zatvoreni sve tri firme. Jer u Nemačkoj, Austriji ili bilo kojoj drugoj zemlji, sve tri kompanije koje bi se tako dogovorili bi bile momentalno zatvorene, jer bi dobile ogromne kazne, a potrošači bi bili obeštećeni zbog toga što je neko zloupotrebio monopolski kupoziciju. E sada zamislite kada imate to na primjeru mobilne telefonije i naravno i drugim primjerima, šta onda i koliko je strašno kada postoji monopolizacija političke scene. Jer iz monopolizacije političke scene proizilazi u stvari sve ovo drugo, što se direktno odnosi na ljudi. Sad kad ljudi računaju, pa kao ne interesuje me politika, pa ja ću se sklonim po ovo. Pa ne ljudi, zbog ovakve politike ste dobili da ne možete da birate u pravom smislu te reči ko će vam biti operator mobilne telefonije. Zbog ovakve politike ste dobili da ne možete da birate kvalitet hrane koju jedete. Zbog ovakve politike ste dobili sve ono loše što imamo prilike da vidimo. I ne smemo da dozvolimo monopolizaciju ni kroz jednopartijski, ni kroz dvopartijski sistem. Nama treba da ponovim pluralizam. I mogućnost da neko ko ima ideju, harizmu, volju, želju, da se probije. A ne da zavisi od toga da li će mu neki monopol dozvoliti da se probije na političkoj sceni. To sad nas dovodi do raznih promjena. Iz izbornog zakona je potrebno menjati. Pogotovo je potrebno vratiti izbor direktno predsednika opština i gradonačelnika. Mora se glasati direktno za čoveka na lokalu. I da onda se tako pokrene jedna nova energija na političkoj sceni. Da, dosta toga važnog ste rekli, ali hajde ja ću se uhvatiti za ovaj sam kraj kada ste rekli da mora, da mora stvoriti sistem koji bi omogućio da neko sa harizmom, idejama može da se probije i sada će mnogi naši gledalci između ostalog reći kako je taj neko, na primjer, na ovim poslednjim izborima bio gospodin Nestorović, odnosno ta grupa okupljena oko njega. I to je grupa koju, rekao bih, a vi ćete mi reći da se slažete ili ne, stoji na onom putu na kojem ste, ja verujem, i vi bili svojevremeno od 2012. godine sa Dverima. To je taj treći, neki novi treći put, put koji je nezavisan i od jednog i od drugog pola, koji ste jasno sada u svom izlaganju definisali. Da li se vi slažete da je gospodin Nestorović autentičan kao i taj pokret Mi ili je samo jedan u nizu oni koji su se pojavili i brzo nestali? Autentična je potreba za tim, da kažem, novim igračima na političkoj sceni. Da li je to treći, četvrti ili peti put, dakle, potrebno je više puteva. I autentična je potreba i ona se vidi i kroz podršku narodu Nestorovićevoj listi se videlo da ljudi to traže. E sada, to što znamo mi koji gledamo dobronamerno i želimo dobronamerno da delujemo u odnosu na interese naroda i države, znaju i ovi koji rade zlonamerno. Pogotovo zna Vučić. Onda je Vučić kreirao nekoga ko će da popuni taj prostor. I zato je kreiran Nestorović. To je
u laboratorijskim uslovima napravljena politička organizacija od ljudi koji se nisu među sobom poznavali, nikad pre toga nisu sarađivali, nego im je jedini zajednički imenitelj bio to što su stalno gostovali na televizijama sa nacionalnom frekvencijom i tamo komentarisali pre svega geopolitička dešavanja, uz nekoliko važnih preduslova. Niko iz pokreta Mi nikada nije smeo da pomene na nacionalnoj frekvenciji ime i prezime Aleksandra Vučića. Čak ni u pozitivnom kontekstu, a pogotovo ne u negativnom. Niko od te grupe Mi nikada nije izgovorio rečenicu da se mora istražiti, na primer, ko je u Sky prepisci Andreje, ko je u Sky prepisci Nikola P., ko je u Sky prepisci Oskar. Niko nije rekao da ti ljudi koji stoje iza tih Sky imena, da će odgovarati i da će svako iz državnog vrha koji je imao veze sa kriminalom da odgovara, i to za veleizdaju zemlje, jer uvesti kriminal u državni aparat, što je ova vlast uradila, to je veleizdaja zemlje. E, po tome prepoznajete Vučićeve instalaže, kogod ne sme da spomene da postoje ozbiljne indicije da je rođeni brat Aleksandra Vučića, Andrej, umešan u teška krivična dela i da će zato kad tad odgovarati, da su Vučićevi kumovi umešani u teška krivična dela i da će zato kad tad odgovarati. I posledično i povezano sa time da i sam Aleksandar Vučić uključen u teška kriminalna dela, isto kao što je Milo Đukanović i njegov brat i njegova porodica bili uključeni u Crnoj Gori u teška krivična dela, i tamo je u jednom momentu javnost odlučila da izađe iz začaranog kruga lažnog crnogorskog identiteta, lažnih velikosrpskih priča koje su se tamo gurale, i rekla jedina tema koja nas interesuje sada da se obračunamo sa kriminalom. I tamo je javnost u Crnoj Gori, toga se ovde najviše boje u stvari u Srbiji sada, se frontalno obračunala sa kriminalnim režimom. E, to nama treba. E, lažne stranke, lažna opozicija vam nikada neće reći da je za radikalan obračun sa kriminalom i korupcijom i poimence sa nosiocima vrhovne vlasti u ovoj zemlji. Pa ste onda imali Milicu Zavetnicu koja je pričala o svemu, o epskim stvarima na Kosovu, pa samo što se nije nožem zabijala u grudi kako će ona da nam oslobodi sve srpske zemlje, ona. I onda završi kod Vučića u pokretu za narod i državu. Ali pre toga nikada nije smela da izgovori ime Andreja Vučića u negativnom kontekstu. Isto to i Nestorović važi. To vam je grupa raznih prevaranata koje se upakuju na ovaj ili onaj način. Ali ih moramo i sada terati na čistac. I to je deo, da kažem, nekih potrebnih demokratskih procesa, ako hoćete, nemam sad bolji izraz, jer je kod nas, nažalost, priča o demokratiji dosta zloupotrebljena, kao i ova priča o nacionalnom interesu, pa onda morate da se ugrizete za jezik i kada pominjete nacionalni interes i kada pominjete demokratiju. Iako su jedno i drugo vrlo važni i za bilo koju normalnu državu esencijalno bitni. Moramo isterati na čistac prevarante. Grupa Mi su prevaranti. Sve tri opcije u toj grupi Mi, svi su prevaranti. Podelili su se na tri dela i pogledajte, začudo, ni jedan od tri podeljena dela nije rekao ništa protiv Vučića i nije spomenuo ni Andreja, ni Nikolu P., ni bilo koga trećeg iz vrha vlasti. Pa to znači da oni mogu se deliti još na 1000 delova, bit će isti. Pa to vam govori da su napravljeni u laboratorijskim uslovima. Isto važi i za Milicu. Pa pazite vi, jedna stranka, kao što su Zavetnici, koja godinama se kao prikazivala kao opoziciona, koja je napadala, izdaje vamo tamo, epski pričala ovo što sam govorio, ulazi u pokret za državu. I da nemate da ni jedan član, ni jedan funkcioner te stranke ne izađe i kaže ja ovo neću. Pa možete zamisliti, to je okupljena grupa od više stotina prevaranata. Jer da je iko pošten u tim Zavetnicima, izašao bi i rekao, ljudi, ovo je prevara. Ja neću da učestvujem u ovome. Izvinio bi se ljudima i rekao, ljudi, izvinjavam se, ja sam zaista mislio da je ovo nešto drugo. Pazite, od svih ljudi koji su se pojavili u Zavetnicima, nula njih izašao i rekao, ljudi, ovo je prevara. Kao i ovi Mi. Od njih ko zna koliko, niko nije rekao, ljudi, dobro, pogrešili smo, Vučić je stvarno izdajnik. Vučić je kriminalac,
Sad smo videli, evo, razbio nam je stranku. Ne, oni pričaju, razbila nam je stranku kao neki, kao neka imaginarna ova sila iz svemira da je došla i da je razbila grupu. Britanska obaveštena služba. Britanska obaveštena služba. Kao nije Vučić, nego Britanska. Pa mislim, možete znate koji je to nivo idiotluka? I koji je to nivo? Pa mene je sramota kad gledam te ljude. Pazite, tu ima ozbiljnih ljudi sa ozbiljnim karijerama. Sramota me. Čini mi se da kod nekih, kod njih, takođe vidim izraze sramote na licu dok pričaju. A šta ćeš, vezani, ucenjeni, vjerojatno uzeli pare, otkud znam šta je. Nešto normalno nije u pitanju. Ali eto, građani moraju, znate, ovde je sad velika odgovornost na ljudima, iako je zaista teško danas da se čovjek snađe. Evo, teško nama koji smo u politici, evo, ti se baviš medijima, tebi ovde dolaze raznorazne, svi mi dolazimo, tu nešto pričamo. Ti više brojadu smo zabavili ove ljude, znači, niti ko zna šta ovi... Znači, zaista ja razumem da je teško, ali vi morate, konačno ljudi u stvari moraju da prestanu da samo slušaju šta ko priča, nego da krenu da analiziraju kakve poteze ljudi povlače. I jako bitna stvar, da uparujete biografije ljudi koji vam se pojavljuju i koji pretenduju da budu nešto sa time šta pričaju i sa time kako žive. Jer to je ključna stvar, da vi vidite kontinuitet nečiji. Šta je radio, šta je završio od škole, da li ima u biografiji išta više od matičnog broja. Znate, to je bitno. I tek onda kada napravite celu sliku i kada bi ljudi pravili cele slike, onda bi ljudi bi drugačije prolazili. Prvo, Vučić nikad ne bi došao na neku bitnu poziciju, jer nikad u životu nije radio ništa za ono za što se elementarno školovao, a to je završio pravni fakultet, ne zna ništa o oblasti koju je završio, ali samo je naučio da vodi dobro propagandu i demagogiju. Da bi ljudi rekli, pa čekaj, pa kako ti nisi uspio da postaneš dobar pravnik? Znate, ja sam prvo postao dobar elektroinženjer. I uvek imam svoju bazičnu struku. Ja sam elektroinženjer po obrazovanju, pa imam licencu elektroinženjera, to znači da sam član inženjerske komore, pa imam doktorat iz tehničkih nauka jer sam nadograđivao određena znanja. I radim već 15 godina u struci, toj. Bavim se energetikom. Ti ove druge dođeš u politici, ono kao šta imaš, imaš crne rupe u biografiji, 10 godina nisi bio ništa. Po čega si živeo 10 godina ako nisi ništa radio? Nego si treptao na televiziji, pričao ovo ili ono. Znate, morate to, ljudi, ili isto tako. Pomenuli smo Nestorovića. Čovjek je vrhunski, dobar lekar bio. Neki kažu vrhunski, neki ga osporavaju, ali karijeru lekara je napravio. I sad dođete u 70. godinu života. I odjednom postajete političar, s time do tada kao niste imali dodira. Pa kako može neko sa 70 godina da bude nada da izbavi ovu zemlju iz problema i da bude nada za budućnost? Sada mi oproste ljudi koji imaju 70 godina. Kad imate 70 godina, teško vi možete da budete energetski pokretač nekih novih procesa. A pogotovo kada niste bili u toj branši, nego ste došli iz potpuno druge oblasti. Zato ljudi moraju da posmatraju. Pa znate, onda evo pojavlja se isto u tom pokretu mi, taj Aleksandar Pavić. Vi znate nešto o Aleksandru Paviću? Evo ja pitan građane koji prate, vi znate nešto o njemu? Pa vi znate da je to čovek koji direktno iz Amerike došao da bude savjetnik Biljani Plavšić? Znate koja je bila Biljana Plavšić? Ja isto ne. Biljana Plavšić je bila jedna od lidera bosanskih Srba u ratovima 90. godina. Poznata je po tome što je, kada je Pavić počeo da je savjetuje, ona raskrstila sa Karadžićem i Mladićem i počela da ih naziva ratnim zločincima, da bi onda, nakon toga, sama otišla u Hag i priznala tamo razne ratne zločine, od kojih se mnogi nisu ni desili. Priznavanje Biljane Plavšić je dovelo do raznih osuda, raznoraznih ljudi koji su bili nevini, i do osude srpskog naroda kao takvoga. A njen savjetnik je bio Aleksandar Pavić. Pa kako si je, čoveče, savjetovao kad je posle tvojih savjetovanja odmah otišla u Hag da se preda i da prizna da smo mi genocidni narod? Kako si je savjetovao? I drugo, ko je tebe odabrao? Ko je tebe našao u Berkliju? Ko je tebe našao u Americi da te dovede u Banja Luku i da odjednom postaneš savjetnik Biljani Plavšić? Je li vam to čudno? Absolutno. Pa zamislite da ja imam takvu biografiju. Pa Aleksandar Pavić bi govorio da sam CIA agent, a ja, na primjer, nisam rekao. Mada imate razne knjige koje njega nazivaju CIA-inim agentom. Naša služba ga je nazivala tako u tom periodu kada je došao iz Amerike.
Evo, ja neću reći da on CIA agent, ali on bi za nekoga njegove biografije rekao da je CIA agent, da je ubačeni element, da je antisrpski element. Ali znate zašto vi ne posmatrate Aleksandra Pavića kroz njegovu biografiju? Zato što kad bi posmatrali ljude kroz biografiju, onda bi se mnogi tu koji sad se nalaze na raznoraznim pozicijama, pa bili bi njihove pozicije ugrožene. Znate, i onda zato svi imaju zaveru ćutanja. Kao, nemojmo mi da to kao nije bitno vamo tamo, jer kad bismo sve istresli gde su bili pre 10, 15, 20 godina, pa to bi se ojedu zabavili. Znači, to bi bilo prilično, bi se pročistila politička scena. E, građani to treba da rade. U eri 21. veka, proverite, Aleksandar Pavić, evo ovo što sam ja rekao, savjetnik Biljane Plavšić. Aha, Biljana Plavšić, šta je ona uradila, ko je bila, pa saberite 2 i 2. Što bi neko iz Amerike došao da savjetuje Biljanu Plavšić i ona posle toga završila u Hagu gde priznaje zločine nad muslimanima? Meni logično deluje da je dobro savjetovo, je li tako? Da. Gospodine Parović, napravićemo ovde kraću pauzu. Poštovani gledalci, ostanite uz nas, sledi kraći blok reklama pa nastavak emisije Bez pardona. Ponovo smo u studiju, moj sagovornik večeras Miroslav Parović. Gospodine Paroviću, posle ovog nadahnutog izlaganja ne ostaje mi ništa drugo nego da odmah pređem na ono što je sada aktuelno, a najaktuelnije, složit ćemo se, vest, bar politička, jeste da će biti novi beogradskih izbora i to verovatno 28. aprila. Hajde da krenemo redom, ajde, pošto ste završili sa Aleksandrom Pavićem, odnosno grupacijom Mi, da li vi verujete za početak da će narod, tih glasača prevashodno koji su za njima poverili svoje glasove, ponovo im poverovati i ponovo im dati, bar nekoj od tih frakcija, dovoljno da oni ponovo budu taj neki tas na vagi? Pa njih je Vučić napravio da budu kao Pac-Man. Na to ne igrice. Znači, oni ovako idu i jedu. I pošto je glavni problem srpske opozicije, što ne postoji desni deo, i glavna stvar kako se Vučić brani, tako što opozicija, kako god da se rekonfigurišu, nemaju, na primjer, ajde kažem, fudbalski gledano, nemaju desnog beka, desnog veznog i desnog krila. Znači, nemaju. Ne pokrivaju desni bok. Ne pokrivaju uopšte. I oni igraju sve vreme bez desnog boka. I on svaki put Vučić pobedi tako što ih udara na tu stranu i oni svaki put dođu do genijalnog zaključka da treba opet da budu još građanski. U državi koja 2/3 stanovništva je apsolutno konzervativno nastrojeno. Apsolutno. Znate, da ne pričamo o bravurama, da ovde opozicija, ta Srbija protiv nasilja, proglasi da je Putin ubio Navaljnog i odlaze da pale sveće za Navaljnog, a onda Ukrajinska služba bezbednosti, koje naravno najviše bi bilo u interesu da je Putin ubio tog Navaljnog, oni izađu i kažu, ljudi, stvarno, Navaljni umro prirodnom smrću po svim našim informacijama. Pazite, vi onda imate ono ko kažete, što ljudi, što se vi bavite time? Prvo, zašto bismo se mi bavili u društvu sa Navaljnim i pogotovo na taj način? Mislim, to je suludo. Ali uglavnom, Vučić je namestio Nestorovića da kao Pac-Man jede s te desne strane. I on sad već lagano glocka i DSS i ostale. To je prirodno. E sad, ako se to tako nastavi, oni će dobiti glasove. Ali ako se formira neka grupacija, ja tu stalo, ja sam ga pominjao ranije, ja nemam problem da ga spomenem i sada, ja tu najviše vidim da može, pogotovo za Beograd, da stane Šarović. I da stane, kaže, bre, ljudi, ne može tako. Jer ima autentičnu nacionalnu priču, ima to da se može proveriti šta je radio i pre 5, pre 10, pre 15 i pre 20 godina. Dakle, da nije mijenjao stavove, uverenja, način delovanja i tako dalje i tako dalje. I da onda kažete, pa dobro, evo, ovaj čovek može takođe da bude zaštitnik onoga što je nacionalni interes Srbije, ali sigurno neće, kao Nestorović, reći, e pa znate kako meni je bliži Vučić od toga da Vučić ode sa vlasti. Jer ovde je pitanje da Vučić mora da ode sa vlasti. Zbog svega onoga u čemu mi danas živimo. Evo, ako ne zbog Kosova, a zbog Kosova dominantno, ako ne zbog kriminala, a zbog kriminala dominantno. Ono makar, evo, pomenuo sam vam tri mobilna operatera kojima je Vučić omogućio da pljačkaju narod i da im niko ne može ništa. Da ni jedna institucija na to ne reaguje. Evo, znači, makar zbog toga, evo, ko neće da glasa zbog Kosova i kriminala, glasate za nekog Šarovića zbog toga što kada proradi institucije sistema, ćemo onda
naterati da ne može da se napravi monopol u mobilnoj telefoniji. To govorim da bi ljudi našli motiv zašto treba da budu makar učesnici kao glasači. Ali da ne nasedaju na svaku prevaru i na svaku udicu koju im se baci, nego da kažu pa dobro, ako glasamo sad za tog nekog Šarovića, onda smo obezbedili sigurnost da će Vučić pasti, ali da nova vlast neće biti sastavljena od Pavla Grbovića i Dobrice Veselinovića. Nego da će se morati napraviti jedan normalan dogovor i konsenzus oko toga gde Beograd zaista treba da bude. Tako da, odgovor na vaše pitanje, kako će se izbori završiti, zavisi od toga kako se neki novi politički akteri, koji sad nisu bili ove raspodeli, postave. A još jednu stvar da kažem. Svedoci su mi ljudi koji čitaju tabloid i ljudi koji prate alternativne medije. Ponavljanje izbora u Beogradu je deo Vučićevog plana još pre izbora. Ja sam o tome pisao i govorio javno više puta. Znači, mogu ljudi da pročitaju tabloid od 9. novembra i tabloid od 7. decembra. U ta dva, dakle, pre izbora su oba, sam napisao moja saznanja iz kontakta s jednim stranim diplomatom koji mi je ispričao kako će izgledati izborni proces u zemlji. Od projekcije izbornih rezultata nisam promašio ni za procenat, do toga da će biti postizborna kriza u Beogradu i da se neće formirati vlast. To je bio scenario koji Vučić je razrađivao, jer ima jedna nevladina organizacija iz Amerike, koju Vučić plaća tako što Srbija daje projekte u energetici onim firmama koje finansiraju tu nevladinu organizaciju. Znate, nevladina organizacija stoji ovde, Amerikanci ih plaćaju, a Vučić plaća njih tako što je dao jedan bitan projekat za obnovljive izvore energije američkim kompanijama. Što će reći? Ta nevladina organizacija radi u interesu Vučića. E sad, opozicioni lideri odlaze kod njih, oni im tamo nešto pričaju, savjetuju ih, tako dalje, tako dalje. I ključni savjet te organizacije jeste da se mora formirati ekspertska vlast u Beogradu, koja bi bila neki odraz kohabitacije vlasti i prozapadne opozicije i koja bi onda bila uvertira u nekakve mirne predaje vlasti 2027. Odnosno da se nešto promeni, a da sve ostane isto. Zbog toga je uspostavljena u oktobru mesecu kohabitaciona vlast u Beogradu, jer trenutno Beogradom vlada privremeni organ koji ima dvojicu naprednjaka, dvojicu Srbija protiv nasilja i jednog socijalistu. Oni su sve i svja sada u gradu. I gradonačelnik, i veće, i skupština. Sva vlast je u rukama ti pet ljudi. Dva naprednjaka, dva Srbija protiv nasilja i jedan socijalista. Jedini scenario po kome je isti taj privremeni organ mogao da ostane i dalje na vlasti jeste da se raspišu novi izbori, ali tako da se ne izabere skupština grada. I gle čuda, ne izabere se baš skupština grada. Iako su mogli bilo koga da imenuje za predsedavajućeg i da kažu pa ajde da na neki drugi način postavimo nove izbore. Ne, nego će se nastaviti kohabitacija i dalje i to će trajati praktično do avgusta meseca najmanje. E sad ja da vam nastavim dalje moja saznanja. Onda će Nestorović, ukoliko ga ne sprečimo, tako što ćemo ga gurnuti ispod cenzusa, jer je njegova uloga takođe uloga nekoga ko radi zajedno sa Vučićem i tim američkim ekipama, da opet kaže, ja neću ni sa kim. A onda će na scenu da nastupi sledeća logika. Pa ajde, nećemo valjda beskonačno puta da idemo na izbore, nego pravimo komunalnu koaliciju ekspertskog tipa, gde neće ulaziti nikakvi političari, nego će biti ekspertska vlast u Beogradu. To je, dakle, scenario koji Vučić razrađuje sa jednom nevladinom organizacijom iz Amerike finansiranom našim parama, a onda ta nevladina organizacija razrađuje sa delom građanske takozvane opozicije. Šta je potrebno uraditi? Pa srušiti im planove. Kako? Pa prvo, masovno ljudi treba da izađu na izbore. Zaista, sad je ovo šansa prvi put da se Vučić oklizne. Jer je suviše parametara koje on sad nam mora da namešta. Mora da namešta svoj rezultat, mora da vidi koga će da potopi, mora da vidi koliko da podigne Nestorovića, koliko, znači on ima niz faktora i da radi sve da mu se ne pojavi neki Šarović. Ili neko iznenađenje, ili neki Savo Manojlović, ili neko ko bi mogao bilo na nacionalnom, bilo na građanskom polu da otčepi procese. I sad se radi sve da do toga ne dođe. Dakle, da svi akteri koji bi mogli da donesu neku promenu se ni slučajno ne pojave, nego da isti akteri opet istrče na teren, da revijalnu utakmicu odigraju, da Nestorović opet ponovi isto što i sada i da se opet, kažem, formira ova većina.
ekspertska vlada, komunalna koalicija, koja će onda biti uvertira u 2027. kada bi se moglo očekivati neka kozmetička promena. Da bi to sprečili, što masovnije na izbore i da vidimo da ohrabrimo, ja nisam Beograđan pa ne mogu ja da učestvujem, ali da ohrabrimo ove neke ljude koji bi mogli da budu, da iskoristim taj srpski izraz, game changeri. Znači da promene unapred dogovorene stvari i unapred dogovorene scenarije. To je moguće i to treba uraditi jer je to način da izbegnemo one loše stvari koje smo pričali na početku, taj dvopartijski sistem i monopol politički koji neko želi da uspostavi. A s druge strane da se ojača taj desni bok opozicije, tako? Pa, mislim, desni bok, jer, ajde i to da kažem, ljudi opet, mislim da ovde ljudi naši ne razumiju do kraja kako izbori funkcionišu. Nije ovde pitanje samo koliko ko glasova dobije. Jer vi možete, evo, 100.000 glasova više je dobila uslovno neka opozicija odnosu na vlast, pa opet se ništa nije desilo. To vam je, ajde da budem slikovit. Kad imate dve žene, obe su visoke 1,65 i obe imaju 55 kg. E sada, nije isto kako vam je raspoređeno tih 55 kg. Ako vam je raspoređeno dominantno oko struka, a to onda ta žena ne spada u atraktivne i zgodne. Ali ako je raspoređeno tako da ima bujno poprsje i bedra, onda ona odmah spada u atraktivne i zgodne. E mi treba da napravimo da tih opozicionih glasovi se tako formatiraju da, ajde da kažem u tom ženskom smislu, da to izgleda atraktivno i zgodno. Znači, nije isto kako se raspode. Znači, u ovoj sadašnjoj konstelaciji opozicija mora da zadrži sve glasove koje je dobila prošli put i da dobije još najmanje 50.000 novih mahom nacionalnih glasova. Da li vi sada trenutno vidite da ova opozicija radi išta na tome da dobije tih novih 50.000 nacionalnih glasova? Iskreno budem, ja ne vidim ni da se trude da zadrže onih postojećih, koliko su već osvojili glasova. I tu, jer tu dolazimo do uloge te jedne nevladine organizacije iz Amerike i do potrebe da se trči revijalna utakmica i da se posle toga formira tako zvana... Za tu NVO sam, želim da vas pitam, primetio sam da ste više puta pominjali svesno, ali isto tako ste izbjegavali da kažete njeno ime. Ma, radi se NDI, znači nije okay, sporno. Da, mogu tako da... sam mislio, ali rekao sve... Ne, ali ih ima više, dakle, da ne bude da samo jednu ističe. Dakle, to ima nekoliko lobističkih krugova koje ovde rade. Jer, znate, to što sad neko iz opozicije priča s nekim Johnom iz Amerike, ili sa Gerhardom iz Nemačke, ili sa Aleksejem iz Rusije, uopšte ne znači da on stvarno priča sa ljudima koji nešto rade tamo u nekoj državi, možda upravo priča sa ljudima koje Vučić plaća bočno. I to je najčešći slučaj. Znate, to je, da stvar bude gore, pa znate šta je Milo radio svoje vremeno? Milo je svoje vremeno plaćao određene Ruse da u Moskvi daju pare opoziciji, onoj takozvanoj prosrpskoj, i da to ovekoveče tamo. I onda je to što su u Moskvi ti lažni Rusi, mislim, pravi Rusi, ali ne Rusi koji rade za državu, nego Rusi koji su uzeli pare od Mila. Prevaranti, da. Znači, prevaranti, koji za neki procenat vam tu kao nešto pričaju priče, onda je sve to iskorišćeno u takozvanoj, u stvari ne takozvanoj, nego u aferi takozvanog državnog udara, 2016. godine. Znate, pa Vučić radi sve ono što je radio Milo. To su njegovi uzori. I znate, to, ja meni je nejasno uopšte, ja stvarno sam svaki dan u čudu kad kažem i ovi je kao, znaš, kao, bili su Amerikanci, pa su rekli, ne. Šta rekli, čoveče, ste ludi, znaš, ono kao, šta me briga, šta kaže neka nevladina organizacija iz Amerike, znaš, a to je njima sve i sve, kao, to je ključna stvar, pa oni su sad kao, uhvatili zelenu granu, pa kao, Amerikanci su rekli šta će bude. Znate, kad dođu pravi Amerikanci, ili bilo pravi Rusi, ili pravi Nemci, to mi svi znamo, kako kažem, znači, to se odmah zna. I onda nema zezancije, a onda su svi u mišijim rupama, znači nema... A ovo kad ovi dođu razorazni, to služi, opet kažem, to je lakoj zabavi i da stvar bude gora, uglavnom i za svakog tog Gerharda, Džona ili Alekseja stoji Vučić. Odnosno stoji režim koji resursima, koji su pokradeni od ovog naroda, na razne načine upravljaju i prave sebi odgovarajuću poziciju. Pa sad, Amerikancima daje solarnu energiju, Rusima se daje eksploatacija nafte, pa onda taj neki Aleksej radi u njihovom interesu, Nemcima radna snaga, medicinske sestre, lekari. I što onda neki Gerhard iz Konrad Adenauera ne bi svašta pričao nama iz opozicije, ali tako, slično kao ova grupa Mi i Zavetici i ostalo, da se ne ugrozi Vučić.
I vi imate takvo ponašanje i zapadnih i istočnih takozvanih partnera Srbije. Pa onda, juče ili prekjuče Ana Brnabić se grli, ja sam mislio, Bože, šta će da bude, hoće li ova Anina partnerka da bude ljubomorna, kako si izgrlila sa Ursulom von der Leyen? Jeste videli u Bukureštu? Pa to je bio zagrljaj, čoveče, pa ono je ljubav cveta. I mi pričamo kao Evropa, sad će da pošalje komisiju, kao da ona će sad utera da reši srpske izbore. Pa jeste vi videli samo kako se zagrljala Ana Brnabić sa Ursulom von der Leyen? Znate? Ili ovi nacionalni, oni kaže šta će Putin da nas spasi, on kaže pa Vučić naš brat. Iako Vučić dan pre toga kaže mi 100.000 granata ćemo proizvoditi da bismo mogli Ukrajincima da pošaljemo na ratište. I ispada da se bratska ruska ljubav zaslužuje time što ćete poslati granate ukrajinskoj strani. Svatate, to vidite šizofreniju. I onda kažete ljudi, ajmo mi malo ove ljude da pokrenemo, mislim na obične građane, da im kažemo ovo je stvarno sad bitka nas. Neće nam pomoći ni Evropljani, ni Rusi, ni bilo ko treći. Ako mi sami nemamo ideju da ne dozvoljavamo da budemo gaženi. Znate, mislim da je to Franklin rekao da veliki čovek neće nikad zgaziti crva, ali neće ni puzati pred njime. Znate, tako i mi. Ako smo imamo ideju da smo veliki narod i nacija, mi ćemo se sami izboriti sa zlom u sebi. Trenutno se to zlo zove Aleksandar Vučić. On je personifikacija onoga lošega u čemu danas živimo. Pa ajde da se izborimo s time. Ali tako da postavimo stvari u budućnosti, da nam se prvo to takvo zlo više ne ponovi, a i drugo da vidimo da ostvarimo neki deo nacionalnog interesa u vrlo turbulentnom vremenu, u vremenu u kome se potvrđuju nacionalni identiteti, u kome se potvrđuju državnosti, u kome se potvrđuje, odnosno kupuje karta za naredni vek. Znate, ako to propustimo, mi ćemo ono iščesti kao nacije, kao država. Pa mnoge su države nestajale. Nisu prosto na vreme shvatile šta treba da uradi. Znate, mi smo sad prvi put kao narod da ne shvatamo šta treba da radimo, jer nas vode ucenjeni ljudi. Znate, čovek kome se pojavilo nedavno da je u Sky prepisci ima kodno ime Oskar i da je u komunikaciji s ljudima koji su sekli glave, dilovali drogu, oružje, ljude. Pa takav čovek je ucenjen. Znate, a ucenjen je od strane onih koji su otvorili Sky komunikaciju, a to su Francuzi. I onda, mislim, odnosno Zapada, da kažem, pošto i Francuzi sami, jer to je bila američka kompanija, BlackBerry je stajao iza Skaja, pa se BlackBerry povukao i odjednom je posle 3 ili 4 meseca francuska policija uspela da provali tu komunikaciju. Znači, čitaj, CIA je dala da Sky bude provaljen i CIA je preko Sky aplikacije uspela da maksimalno poremeti stanje u Zapadnom Balkanu, jer su svi zapadnobalkanski političari i kriminalci se navukli bili na tu prepisku i onda su, dakle, ucenjeni jer je sve kao na tacni dato zapadnim obaveštenim službama. E, Vučić kao takav, on ne može da uradi ništa pozitivno u ovom turbulentnom vremenu. Ali kada ga porazimo, ukoliko uspostavimo takvu konstelaciju gde će ljudi koji dođu na narednu vlast biti normalni, kao prvi kriterijum, patriote kao drugi kriterijum i obrazovani, to je da znaju nešto o državi, funkcionisanju različitih sistema, zdravstva, prosvete, odbrane, policije, energetike i tako dalje, to je jedini preduslov da mi nešto uspemo. Bez toga smo završili. Prvi korak je, nulta je stvar u stvari, rušenje režima Aleksandra Vučića, prvi korak je promena stanja u današnjoj opoziciji. I zato ja kažem, ljudi kao što su Nemanja Šarović, Savo Manojlović, dakle svako u svom delu, bi mogli sada da odigraju ključnu ulogu, a ovi beogradski izbori, iako nije bilo planirano, su se nacrtali kao stvoreni. S tim u vezi, da završamo emisiju, kako vi lično, a i vaš pokret, vidite svoju poziciju na predstojećim ne samo beogradskim izborima, nego i onim koji će uslediti na leto, junu, julu, mislim na lokalne izbore koji su preostali se održe u Republici Srbije? Pa znači kako, ova politika u Srbiji je postala kao košarkaška utakmica, dakle, predugo je da mi razmišljamo šta će biti za 3 minuta. Dakle, mi ovde se igra, svaki minut donosi razliku. Prvo su izbori u Beogradu. To će biti zaista staljingradska bitka ili Waterloo, kako god hoćete. Ko više voli zapad, onda možemo kažemo da je to Waterloo, staljingradska bitka.
ko više voli Ruse, za Vučića to je prvi put rizičan potez koji je povukao. Prvi put tu nije on siguran. I ajde za početak, evo ja ohrabrujem, evo moja uloga je sada da ohrabrim ovako javno ove neke aktere koji bi mogli da budu nosioci izmene i promene, pre svega u opozicijnom delovanju. Mi ste tu naveli ime Nemanje Šarović i Save Manojlovića, da li još nekoga tu vidite? Pa ja ne vidim nikog trećeg. Jel vi vidite nekog više na sceni da postoji ili da će iko dozvoliti da se neko napravi novi na sceni? Ne. Ja do njih dvojice u različitim polovima ne vidim nikoga. Govorim za Beograd sad. Pa i generalno za Srbiju. Nema ljudi. Ste vi svesni toga? A da li mislite da ima dovoljno vremena za ovih mesec i po dana? Da, ima. Ima, pa zato što su to profilisani ljudi. E sad, naravno, ima tu niz stvari koje je potrebno da se desi. Prvo, njihova odluka, ja govorim sad na pamet, ja govorim sad ne iz ugla političara, nego analitičara, ali da ih treba ohrabriti, treba. Da bi mogli da naprave promene, mogli bi. Da treba da naprave promene, treba. Da je potrebno razdrmati učmalost u opoziciji, potrebno je. Da je potrebno razbiti iluziju o dvopartijskom sistemu, potrebno je. Pa znači, svi su preduslovi tu. A ja verujem da građani će to prepoznati i da će nagraditi svakoga ko se bude osmelio sada da nastupi principijalno. S jedne strane, da bude sigurno opozicion, da znate da kad glasate za njega, da ste glasali sigurno za nekoga ko će promeniti vlast. Sa jedne strane, a sa druge strane, da ima svoj kredibilitet, da neće da dozvoli da nova vlast bude ista kao ova prethodna. Jasno. Gospodine Parović, mnogo vam hvala na izdvojenom vremenu i nadam se da ćete se ponovo odazvati našem pozivu. Hvala vama na pozivu i uvek rado. Poštovani gledalci, slušali ste i gledali moj razgovor sa Miroslavom Parovićem. Do sledećeg gledanja, prijatno večer.